Dečak i njegov oblak. Priča o mašti koja nema granica. U jednom malom gradu živeo je dečak po imenu Nemanja. Voleo je da gleda u nebo i da posmatra oblake. Često je zamišljao kako bi bilo da može da se popne na oblak i da putuje svetom. Jedne noći, dok je spavao, nešto čudno se dogodilo. U svom snu, Nemanja se našao kako lebdi iznad svog grada. Ispred njega pojavio se veliki, mekani oblak koji je izgledao kao da ga čeka. Zdravo, Nemanja, rekao je oblak glasom koji je zvučao kao lagani vetrić. Čuo sam tvoje želje da putuješ. Došao sam da te odvedem na putovanje kroz svet mašte. Nemanja je bio zadivljen, oblak je mogao da govori. Nemanja je sleteo na oblak i osetio kako je mekan i elastičan, poput džinovskog jastuka. Oblak se polako podigao u visine i počeo da plovi kroz noćno nebo. Ispod njih, grad je izgledao kao mala igračka. Putujući kroz nebo, video je neverovatne stvari. Proleteli su pored duge koja je sijala svim bojama, videli zvezde koje su im mahale i čak posetili mesto gde nastaju munje. Ovo je svet mašte, objasnio je oblak. Ovde je sve moguće. Možeš da posetiš bilo koje mesto, da upoznaš bilo koga, da doživiš bilo kakvu avanturu. Jedino ograničenje je tvoja mašta. Nemanja je počeo da koristi svoju maštu. Zamislio je da posećuju podvodni grad naseljen ribama koje pričaju. Oblak se pretvorio u podmornicu i zaronio u okean mašte. Bilo je neverovatno. Zatim su posetili svemir. Oblak se pretvorio u svemirski brod i zajedno su putovali kroz galaksije, upoznajući vanzemaljce i posmatrajući planete u svim bojama. Nemanja je shvatio da mašta zaista nema granica. Kada je zora počela da sviće, vratio se kući. Oblak ga je lagano spustio na njegov krevet. Zapamti, rekao je oblak na rastanku, tvoja mašta je moćnija nego što misliš. Možeš da je koristiš i u budnom stanju. Nemanja se probudio pun uspomena na svoju avanturu. Od tog dana nikada više nije gledao oblake na isti način. Znao je da je mašta moćno sredstvo koje mu omogućava da istražuje svet bez granica, čak i kada mu telo ostaje u sobi. I tako je Nemanja, uz pomoć svog oblaka prijatelja, naučio najvažniju lekciju o mašti. Priča o dečaku i njegovom oblaku prenosila se sa generacije na generaciju, podsećajući sve da mašta nema granica i da svako može da putuje kroz svet mašte.